E, gospođo Mare, evo i plašta za kraljicu. To nam da zade. Jeste, zvolite. Meći sve šta me sleduje. Evo, sve to, kukara nabavio. Čekajmo, jesam ja tu kraljicu, nisam. Nisam, ali koja? Vići me. Evo ga. Koma se puna, molim vas. Kukara, neće pasat za tu tvoju runtavu glavurdu. Više bi pasa obruč odbačen. Jedi govna. Jaj, vidi me jebe! Nemoj šovat, jedi ga! E, vidi ovo, kada mene koji slučaj vidi engleska kraljica, odmah me žena povukla! Pa povukla bi ona te povukla! Ukara! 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 Nije mi tu uglavu! Ukara, no, vidi, ne znaš, jesu kaći, jesu čorapi! Ne možeš da nosi! Ajme, Ukara, ništa nije! Ukara, Ukara! Kratki pumperica, ovakve je nosila moja pokojna baba mudalke. Ovi su joj guzovi biti, ja ozbiljeno. E, gdje su jove krajce Niki Berla svih? Kad pokućim neću u odboro begne naše, kako se onda oblače da idu vanka u studen jebe na cepajku. Ođi krajce, sidi mi malo tute da te malo trogu uzam. Za končko prkno. Viš kaj ugići je baba roke ime. Nije baba. Ja sam gospodična mačka. Ti si to naša jedna. Vidio je nogu, vake nema ni treta garbo. Ali ću gospodinču jedan poljubac u Dančić. Evo čudom i mor šum, aj. Vrš pragu srditi iz usta. Gospodična. Šuplja vam kanta, trebalo bi je malo letovat. Eto i ti ženu svoje znaš. Ljude, mačak, opišaj se korte da počastimo krajicu Maru. Nije dala Mare soldata, soldata dobila kurku od zlata, od zlata. Halo, svi okovili! Stašte, plešte, pivojte, ja sam krajica moj dvore.